Pa, titul koju smo osvojili prošle godine, ona predstavlja veliku čast za nas i uopšte kako smo došli do nje i cijela ekipa i stručni štab. Ona kao da nam daje vetar u leđa za dalji rad i za napredak u karijeri. Ovo je pre svega veliki uspeh za sve nas, za klub pre svega, zatim za nas omladince. Do toga smo došli tako što gradimo sve to dugi niz godina. Dugo smo na okupu, ekipa se nije menjala. Čast mi je što sam bio sa ekipom 4 godine, nismo se razdvajali. Predvodio nas je Milija Žižić, odličan trener. Dugi niz godina smo gradili ovo i uspeli smo na kraju da osvojimo titulu omladinske lige, pored Partizana, Zvezde, Vojvodine. Srećan sam zbog osvojene titule, to je veliki uspeh za nas, za naš klub. Srećan sam naravno zbog poziva prvog tima. Mislim da su nas stariji saigrači prihvatili na dobar način i mislim da nećemo imati problema u komunikaciji i saradnji s njima. Daću naravno svoj maksimum na svakom treningu, na svakoj utakmici, da se pokažem u što boljem svetlu i da pokušam da se izborim za svoje minute. Mnogo mi znači poziv šefa Milanovića na pripreme prvog tima i nadam se da ću opravdati to poverenje. Došli smo juče ovde, mislim da sam dobro prihvaćen u ekipi. Potrudit ću se da tako i ostane i da što bolje treniram i da se nametnem šefu stručnog štaba. Pre svega sam srećan što nas je šef stručnog štaba Milanović pozvao za prvi tim. To je na neki način predstavlja neku obavezu, zato što smo baš mi ti igrači koji su priključeni prvom timu. Stari igrači su nas lepo prihvatili. Na nama je sad da treniramo, da se što više nametnemo za sledeću sezonu. Na šefu je da odluči ko nas zaslužuje da igra, a ko ne. Srećan sam što me trener pozvao za prvi tim. Dobro sam prihvaćen od strane igrača i nadam se da ćemo mi omladinci opravdati njegovo poverenje. Zahvalan sam šefu Milanoviću na pozivu i srećan sam što ću da budem sa ovom ekipom. Ekipa je veoma mlada, ali imam tu par drugara iz omladinske ekipe koji će da mi pomognu u svemu ovome. Tu sam da se nametnem. Tu sam naravno da bih se nametnuo i opravdao poverenje šefa, pokazao sve svoje kvalitete i nadam se da ću u nastavku sezone biti ostati sa ekipom i imati svoju minutažu. Pre svega, svi smo mladi igrači, ali opet svako od nas očekuje da će se izboriti, dobiti svoju minutažu, biti uz prvi tim tokom cijele sezone. Trenirat ćemo jako, borit ćemo se za to, a na šefu je da odluči ko nas zaslužuje, ko ne. Ovde sam da opravdam poverenje šefa i da se nametnem što više. Da maksimalno ću se zalagati na svakom treningu i pokušat ću da izborim neko mesto i status u ekipi. Nastajaću da treniram jako i da se zalažem u ekipi, da se nametnem i da opravdam treneru očekivanje. Pa imamo veoma mlad tim, ali ćemo se i pored toga potruditi da opravdamo poverenje i očekivanja. Prošlogodišnji rezultat je na neki način obaveza da se potrudimo i ove sezone i da ostvarimo što bolji plasman. Prošlogodišnja ekipa Rada osvojila 6. mesto, što je ogroman uspeh za ovaj klub i pokušat ćemo ove sezone da, mislim, pokušati ko bude u konkurenciji za jednu Superligu, pokušat ćemo da opravdamo to 6. mesto od prošle sezone i možda čak i da budemo bolji, što da ne. Imali smo prošle godine sjajnu drugu polusezonu, 9 pobjeda, tako da se nadam da ćemo i ove godine ostvariti to i tu igru imati od prošle godine. Otišlo je dosta starih igrača, iskusnih, ali opet ja se nadam da ćemo mi mladi igrači uspjeti da opravdamo to očekivanje prošle sezone. Ostvaren rezultat od prošle godine nas obavezuje da treniramo što jače i što bolje. Pokušat ćemo da ostvarimo prošlogodišnji uspeh i ove godine da uđemo, pošto se menja sistem takmičenja, da uđemo u 8 najboljih u Srbiji. Ima više utakmica u ovoj sezoni i bit će naravno teže. Dosta glavnih igrača je otišlo iz kluba, ali tu smo mi mladi da pokažemo kvalitet i da se nametnemo šefu.